Nemanja, još dva meča na šampionatu, kako si video prethodni deo, da li si zadovoljan, da li je moglo možda bolje ili ovo nešto što je maksimum? Pa dobro, uvek mislim da može bolje i više, ali došli smo sa ciljem da prođemo u drugi krug, što smo u principu i uradili. Tako da smo do neke mere zadovoljni, ali opet imali smo šansu i za više možda, ali dobro. Koliko smo, nismo imali sreće u nekim utakmicama, tako smo imali sreće da prođemo, tako da eto, tu smo negde. Možda je to neka trenutna realnost, ali definitivno ima nekog napretka s obzirom da smo napravili taj drugi krug pre ne znam koliko, ako ne računamo Srbiju. Posle ne znam koliko. Francuska, igranje protiv svetskog vicešampiona, pretpostavljam da treba da motiviše svakog. Pa da, mislim, definitivno veća motivacija toga nije potrebna sad. Već smo svi malo, kako da kažem, psihički već onako zadovoljeni, pa mislim da će ta utakmica biti dobra, dok će već ta poslednja, ono, ne znam, mislim da će tu već pasti veća rotacija, da će već igrati oni koji manje igraju i tako to. Ali, da, sa Francuskom mislim da će biti jako dobra utakmica, oni su jako dobri i, ne znam, nadam se da ćemo dati stvarno, da ćemo pružiti dobru utakmicu protiv njih. Juče su primili 17 golova protiv Švedske, to dovoljno govori kako odbranu. Pa da, mislim, definitivno na pozicioni napad tu će biti nama najteže. Moramo da probamo tu kontru koju do sad nismo nešto pretarano puno koristili, da probamo da je sad koristimo koliko god možemo. Ali eto, na tu pozicionu odbranu mislim da ćemo naći možda neko rešenje, ali definitivno tu ne trebamo da tražimo našu šansu.